došli su nam i naši sledeći gosti da izanaliziramo malo kako su prošli ovi protesti. Osmi po redu, narodni poslanici Aleksandar Jovanović Ćuta iz Ekološkog ustanka i Vladimir Obradović iz poslaničke grupe Ujedinjeni. Dobro vam dan i hvala puno što ste nam došli. Dobar dan. Kakvi su utisci posle ovog, evo najpre da vas pitam, gospodine Jovanoviću, posle ovog osmog protesta? Da, posle svakih protesta ja gledam s kakvim osjećanjem ljudi odlaze kući, zadovoljni. I to je već postala, da kažem, in što se tiče ovih klinaca koji zapravo su smisao ovih protesta, mislim pre svega na studentima, tu i srednjoškolaca i svih onih ljudi koji nekako smatraju svojom obavezom da dođu na proteste i koji se osjećaju dobro zato što nemaju baš često priliku i mi svi zajedno da jedni drugi pitamo kako si, da se osjetimo kad smo fizički zajedno, nekako da budemo zajedno fizički na jednom mestu. Naravno, znamo šta je cilj ovih protesta i naravno da uvek ima i onih koji su nezadovoljni brojem ljudi i tako dalje, i to ćete me možda i pitati. Dakle, ovi protesti su jedan kapital za promene koje moraju da se dogode. Kad tad, ja se nadam brzo. Ajde, posvećemo ciljevima i da, kako se kapitalizuje taj kapital? Kapitalizuje se između oslog i u manjim gradovima gde ako izađeš u subotu ili u petak, već u ponedeljak imaš problema na poslu. Ja bih voljela da tome malo posvetimo pažnje. Vi ste, Vladimir, u Zrenjaninu bili, je li tako sada u subotu? Kako vam je? Tako je. Pa evo, nadovezat ću se na ovo što je Ćuta rekao. Dakle, atmosfera je bila odlična od početka do kraja. Ja nisam ranije toliko bio u Zrenjaninu. Za mene i odziv ljudi bio jako dobar. Dakle, kad se krenulo u šetnju, bila je sasvim solidna kolona. Ali ono što je meni zapravo glavni utisak jeste da je tamo bila dobra atmosfera, da ljudi su se oslobodili straha i ako se vrše tamo pritisci na njihove sugrađane i da prosto su odlučni da nešto se promeni. Koliko je to važno da su ljudi širom Srbije prošetali? Pa u stotinama, negde u hiljadama, zavisno od veličine mesta, zavisno naravno i od okolnosti, ali i šetalo se. Da. Ja imam iskustva ranije sa protestima i sa bukvalno odbranom zemlje, njiva, vode na manjim mestima kao što recimo Žagubica. I sad u Žagubici se desi odbor za ekologiju i desi se incident sa čuvenim Safetom Pavlovićem i tako dalje. Nju navodim samo kao primer. Dakle, tog dana, sutradan, cela Žagubica priča da je neko skupio hrabrost, kao što je Jovica Nikolić koji je dobio batine, kao što je Ivan Milosavljević koji je stao na crtu Tom Pavloviću, koji je i dalje predsednik opštine, vlasnik javne kuće. Jako je važno da ljudi koji ostaju tamo da žive imaju nekakav osjećaj da mogu da kažu, da se ohrabri, da mogu da kažu. Zato su bitni ovi protesti po ostalim mestima i drago mi da će biti sve više, pošto je sad najavljeno za petak i za subotu, duplo više gradova i mesta koji će izaći na ulicu. Duplo više od ovoga puta. Tako je. Šta se desilo u Novom Sadu i koliko je u stvari bitna ta ljutnja ljudi? Koliko je bitna za sve vas koji vodite ove proteste? Koliko je bitna, mislim, u smislu da se zaista ne dozvoli da bilo šta poljulja ovaj, kao što reče gospodin Jovanović, kapital? Da, mislim da je možda mnogo jaka reč da se ne dozvoli. Dakle, mi radimo sve što je u našoj moći da ti protesti budu mirni, obezbeđujemo ih, imaju redari i tako dalje. Ali to su, evo, prošli put smo imali 20 gradova, 21 grad i mesto gde se sve to dešavalo. Pripadnici opozicije su se sukobili verbalno. Nije bilo incidenata druge vrste. Ali nemoguće je sve, dakle, i svakoga u svakom trenutku, ovo što ste rekli, držati pod kontrolom. Svi smo mi ljudi, znate kako, kad ste na tim protestima i različite su emocije, ono što svakako jeste poruka od početka do kraja, takve stvari ne treba da se rešavaju i ne treba da bude konflikata bilo kakve fizičke vrste. I sada hajde da obradimo i to pitanje političara. Dakle, do sada ih nije bilo na binama, nije ih bilo kao ljudi koji će govoriti također na protestima ili će ih voditi u prvim redovima. Hoće li doći taj trenutak da opozicija može da izađe pred narod i da to bude u redu? Pitanje za mene. Za vas. Biće i za Vladimira. Ja sam od početka bio za to. Naravno, ja poštujem odluku većine koja vodi ove proteste, mislim na nas iz opozicije, da mi izađemo na binu, da se obratimo narodu i da kažemo šta je plan. Mislim da je to sasvim korektno i u redu. Znači, ne verujete u ove izjave da bi političari oterali ljude? Mislim, obrnuto. Ili sve jedno obrnuto. Ne znam, ja nemam problem da izađem pred građane i da kažem šta je plan. Ja sam to više puta ponavljao. Dakle, jedini način da se Vučić smeni jeste da se ujedinimo.
Sloboda Milošević pao tek onda kad su se ljudi ujedinili. Dakle, to je posao ne samo za političke stranke, za njih pre svega, to je za nas, nego i za jedan širi front ljudi koji su već na ulici, i za građane koji šetaju, i za ljude u Gornjim Nedeljicama, svim tim mestima gde se ljudi bune. To je posao za sve nas, a to podrazumeva nešto što se zove samoodricanje od svojih procenata, od svojih ega i od svega toga. Jedan front, jedna lista, jedan pokret na stranu ideologije. Ako zaista hoćemo da srušimo ovaj režim, to moramo da uradimo svi zajedno, mislim nas, na sve činioce u ovom društvu, ne samo političare. Ja pozivam još jednom, to je moja ideja, dakle ja sam spreman, mene ne zanimaju procenti od 2-3%, jer ako bi se sad ponovili izbori kao što su bili, imali bi istu sliku, isti rezultat i šta smo uradili, ništa. Znači, ovo je posao, nama gori kuća, dok se mi nekako gledamo svi koliko će biti procenta ovaj, koliko će biti procenta. Da sklonimo to sve na stranu, da napravimo jedan široki front, da idemo svi na jednu listu, da mi obavimo taj posao, to moramo da uradimo samo svi zajedno, a posle toga raspisati slobodne izbore, pa nek svako kandiduje svoje ideje, leve, desne, programe i tako dalje. To ja tako vidim. Da. Isto pitanje i za vas. Da. Ja mislim da Vučić tokom svoje vladavine vodi dve kampanje političke. Jedna je, naravno, politička kampanja kojom on sebi pribavlja glasove i SNS-u, ali druga je kampanja da za sve one ljude za koje je svestan da nikada neće glasati za njega ili za SNS, da njima ogadi politiku. Dakle, to što oni rade i što se oni bave politikom, to je super, ali sve ostalo što je politika, političar i to je nešto bez veze, to je nešto odvratno. I tu ste svakako i u pravu i otuda ide ovo pitanje. Dakle, mi prosto vidimo kako funkcioniš u stvari i da su ljudi negde, možda i poverovali ili zagađeni to mišlju, svejedno kako ćete reći, svi su isti. Tako, znate koliko sam ja pitanja dobio na tu temu, pa kao ti si profesor i to šta ti treba da se baviš politikom, šta će ti sve to? Kao da je to nešto nečasno, da ne navodim sad neka druga zanimanja. Pa zato što nema mnogo ljudi sa zanimanjima u politici. I onda je napravljena, dakle, u društvu takva svesna ili podsvesna kampanja da je baviti se politikom nešto loše. Pa odatle proizilazi i ovo da bi političari uprljali taj protest i tako dalje. Ali ono što su zahtevi građane, što su zahtevi protesta, samo političari mogu kroz institucije da sprovedu u delo. Dakle, na kraju dana se to neće rešiti na ulici, nego će morati kroz neke izmene zakona, propisa, smene, glasanja, da se to dovede da zaista funkcioniše. Tako da je za mene... I danas, nakon dva meseca, jel mislite da narod koji šeta, da je bliže tome da prevaziđe tu mentalnu blokadu i da negde kaže, ok, ovi ljudi koji su do sada tehnički organizovali ove proteste, oni su oni koji će nam obezbediti, evo kao što reče gospodin Jovanović, te fair izbore na kojima će se glasati drugačije, na kojima će mediji biti otvoreni, na kojima će birački spiskovi biti sređeni i sada da ne nabrajamo sve naše boljke našeg demokratskog sistema. Reći ću vam iz prve ruke, ja sam sad za vikend u subotu govorio na protestu u Zrenjaninu i to ne da je imalo nekih problema, nego je bilo zaista dobro prihvaćeno i uz velike aplauze ljudi su posle prilazili da daju neke savete, da preporuče, da nešto kažu. Dakle, zaista je to bilo bitno i bilo je bitno i zbog tih ljudi tamo koji moram da kažem, trpe neke pritiske. Meni su rekli kad tamo negde šetaju, pa ih oni fotografišu, pa ih obeleže na fotografiji, pa kažu evo tebi je šetao rođak ili nešto, sad imaš problema sa poslom. Ljudi kad dobiju tu podršku i ohrabrenje i vide da nisu sami, onda su i oni ohrabreni da istraju u svim tim zahtima. Tako da mislim, tu mora da bude jedna sinergija i simbioza između onih ljudi koji se bave politikom u institucijama i građana na protestu koji se isto bave politikom samo na drugi način. Dakle, na ulica. Sa druge strane, vidimo, Vučić je odložio za septembar formiranje svog pokreta za narod i državu. Zašto? Zato što to je jedna fikcija njegova kvazi koju nema šanse možda napravi nešto, ali bi da nazove bilo kako. Dakle, ono što mi imamo s druge strane, to je pokret koji nastaje na ulici. Ovo što se dešava zadnjih dva meseca na ulici, to je pokret. Na nama je samo da to nekako okupimo, skupimo u nešto što će biti jasno formirano, gde će se otvoriti vrata i za neke druge nove ljude. Ali već razgovarate o tome? Naravno, ja ko šta radi, ja samo to ponavljam. Dobro, ili ima reakcije pozitivne drugih kolega? Naravno da ima, ja sam uporan. Dakle, zato što je to matematika, to jedino tako može. Znači, ujedinjenje po bilo koju cenu, da sklonimo sve na stranu i to ne zavisi od Vučića. To zavisi od nas. A šta traže građani? Hajde im, ko je protiv ujedinjenja? Zapravo, mi hoćemo da rušimo Vučića. To zavisi samo od nas.
I dakle, ja pozivam još jednom svima da sednemo i da otvorimo vrata za druge ljude. Evo ga Savo Manojlović. Ima ogroman socijalni kapital. Evo ga Ponoš, pravi svoju stranku. Ima tu profesora koji su već politički angažovani ne direktno kroz stranke, koji su se aktivirali kroz ekološke pokrete, kod razne druge tribine, na razne druge teme. Mi zapravo smo se svi već skupili, samo treba da odlučimo da nekako se okupimo zajedno, da napravimo jasan plan pokret, da ga srušimo i to možemo da uradimo najpre u Beogradu, može i drugde, nije nikad problem da se dogovorimo, da to konačno uradimo, jer na nama je, a ne na Vučiću da kukamo kako nam ne da televiziju, ne da nam, naravno neće ništa dati. Jer, a šta je Vučić dlaku menja, a radikalsku čud nikad. Kažete vi meni, šta bi tu mogao da bude zajednički imenitelj svih? Što pokreta, što stranaka, što nevladinih organizacija, što zaista politički stranak? Je li ima neko nešto protiv da mi smenimo Vučića? Da govorimo na izborima? Ko je protiv? To treba da bude jedini cilj i jedini zajednički imenitelj. A niko je protiv toga? Svi se slažemo u tome da je neophodno da smenimo ovu vlast. To jedino možemo da uradimo tako ako se okupimo zajedno. Za to je potrebno da se sklonimo na stranu sve naše velike partije, stranke, sujete i tako dalje i da se dogovorimo ko su ti ljudi koji će ući u to da otvorimo vrata i za nova lica u politici, da provetrimo taj prostor, 30 godina to pokušamo. Jedno naše pozitivno iskustvo sa smenom, to je 10 godina onog užasa s Miloševićem, kad god smo, kad će on više da ide? Tad kad su se ljudi ujedinili i desni i levi, to uradio Zoran Đinđić, to može da uradi ovde, možemo da uradimo i mi. Ne treba nam nikakav lider, samo je stvar da to mi možemo se dogovorimo. Ja ću tu priču gurati i vidim jedini način u tome, drugi način ne vidim, a mislim da se većina građana slažuje. Je li to na kraju svega, gospodine Obradović? Ja bih se nadovezao na ovo, dakle, što Ćuta kaže da smenimo Vučića, ja bih rekao i da oslobodimo institucije. Ja zaista doživljavam da smo mi okupirani i da od jedne grupe ljudi su te institucije zaposednute i ne rade ono što bi trebalo da rade. Dakle, tu sad nije stvar partije i politike, nego prosto... Zato je potrebno pobediti na izborima. Dakle, govorimo o koraku broj 1. Tako da je meni glavni motiv da vratimo ove institucije narodu i ovu državu narodu. Mi nemamo tužilaštvo koje funkcioniše. Mi imamo vladu koja prima direktive sa Andrićevog venca. Mi imamo snimak iz kafane gde predsednik kaže, pa ne, seo je pored mene da mi traži pare za kliniku. Dakle, on priznaje da je na svadbi pored njega seo lekar da mu traži pare za kliniku. Niti su to Vučićeve pare, niti je Vučić nadležan za to i tako dalje. Dakle, moramo da se oslobodimo od ove okupacije i vratimo institucije narodu, a onda će sve to kasnije kroz drugu, treću iteraciju doći do fine politike. Ako mogu još da kažem, mi smo potpuno paralisani kao društvo. Evo mi koliko 8 nedelja šetamo, borimo se, protestujemo da dođemo do nečeg što je normalno, a to je da neko prizna odgovornost za ono što se desilo. Pa dobro, ali nažalost, mi danas već govorimo o okolnostima kada vidimo da neće doći do toga što je ispunjenje zahteva sa ovog protesta. Evo, ja bih promenio zahtev. Izvinjam se što vas prekidam. Koji? Ne da Bata Gašić da ostavku, nego da odmah ide na robiju. Za to što se dešava u Jovanjici. Za to što je odgovoran za Mladenovac. Znao je, cela Dubona zna da ovaj vitla Kalašnjikovom po ulicama i znali su da posjeduje oružje. Čime bi pucao taj psihopata da je Bata Gašić radio svoj posao, za to se ide na sud pa u zatvor. Dakle, mi znamo s kim... Ali mi znamo s kim imamo posla, Majo. Mi apsolutno znamo. Mi imamo sa organizovanim kriminalom. Taj nije na čelu policije. Taj je na čelu kartela kriminalnog. To nije policija. Taj štiti sve svoje skobare i Jovanjice, da ne nabrajam sa njim koliko mi živimo u tome. Dakle, na nama je da se mi tome suprotstavimo tako što ćemo se skupimo zajedno, da sklonimo na stranu sve naše razlike. Ja bih voljela samo na trenutak da se vratimo malo na ovaj pokret za narod i državu, ako se tako zove, zato što postaje zanimljiva ta uloga SPS-a i sada brojni će ljudi misliti da se ovo odlaganje desilo upravo zbog toga što Socijalistička partija Srbije poprilično je mirna, ćutljiva, povučena negde u celom ovom procesu. Vidimo sada Siniša Mali će preuzeti na sebe dužnosti Radeta Baste. Danas smo dobili izveštaje da se to ne dopada, naravno, ljudima iz Jedinstvene Srbije i iz SPS-a, da je navodno ministar Tončev izašao sa sednice vlade, da je to njihovo mesto i da im se na taj način to mesto i oduzima. Jel po vama to ima smisla? I jel vidite, ne znam, i vi ste u Skupštini, jel vidite drugačije ponašanje
ponašanje poslanika SPS-a u odnosu na poslanike Srpske napredne stranke? Ja mislim da ni u Srpskoj naprednoj stranci, a ni u SPS-u ne postoji neki monolitni stav. Dakle, i oni tamo imaju neke različite stavove i poglede na to. Ja zaista ne bih mogao da kažem neko drugačije ponašanje. Ja mislim da to sam im i u Skupštini rekao. Samo stvar raspodele partijskog plena. Dakle, oni su kada je Ružić podneo ostavku stavili za VD-a Milićevića koji veze s prosvetom nema. Samo da bi se zadovoljila partijska kvota. Dakle, tako da je to njima jedino bitno. Pa evo i sa imenovanjem nove ministarke. Dobro, u koalicijama to tako ide. Tako je, ali ipak za mesto ministra zdravlja morate da stavite nekog ko zna nešto o zdravlju, sem što je možda nekad bio u nekoj ambulanti. Tako je ovo za ministra prosvete. U trenutku kad je skraćena školska godina, kad smo imali ova stravična dela, kada imate prijemne ispite, kada imate male mature, velike mature, vi stavite nekog ko ništa o prosveti ne zna. Da, da, dobro, zanimljivo je u tom smislu pogledati. Evo, ja mogu da kada ja sedim u zadnjoj klupi, pored mene su poslanici SPS-a i to ona tvrda slobina garda, linija iz 90. godina. Znate šta rade, kako oni gledaju kad se ja i Bakarec s ovim užasnim rečima da su, recimo, glumci, šljam i to sve. Oni se zgražavaju na to što se dešava u Skupštini, to što rade ovi Vučićevi, Jovanovi, ova ekipa. Znači, nikako nisu zadovoljni. Ali njima nikakav problem nije. Oni su bili gde god treba i pristao sam biću sve što hoćeš. Ivica Dačić je vrlo sklon i fleksibilan. Taj će sutra biti gde god je vlast, to je pokazao. Dobro, je li svestan da je potreban? Kome? Pa Vučiću. Nama je potrebno Majo provetravanje. Nama su potrebni novi ljudi. Znači, ja nisam došao ovde, ja sad govorim svoje ime, neću budem ličan. Mene ne zanima 2, 3, 5% na izborima. Ja sam ovde došao da smenim ovu vlast. I uradit ću sve i tu će biti kraj moje misije. Mene ne zanima da se koljem za 2, 3% bi sedao u nekoj skupštini. Dakle, ujedinjenje ili ništa. Dobro, ja imamo za kraj, pošto imamo još 2-3 minuta, da meni je veoma zanimljivo pitanje međunarodne zajednice u svemu ovome i vrlo snažan negde osjećaj, ja to vidim po porukama koje mi dobijamo, jednog otpora, novog otpora koji se javlja, evo, na primjer, prema Evropskoj uniji, zato što ljudi koji su na ulicama stiču utisak da upravo Evropska unija, Sjedinjene Američke Države, trenutno drže Vučića na vlasti u ovoj zemlji i da su oni na neki način prodali te demokratske vrednosti u Srbiji. Je li bilo očekivanja političkih od strane opozicije da će na drugi način biti ispraćena ova volja građana koji šetaju već 2 meseca? A šta bi to značilo? Dakle, mi moramo sami da se izborimo za svoju slobodu. Dakle, nama to neće da donese ni Amerika, ni Rusija. Dakle, i ne bi ni trebalo da nam donose. To bi, dakle, podjednako s jedne i s druge strane bilo mešanje u unutrašnju politiku ove zemlje. Dakle, ono što mi treba da sebe zapitamo i svaki građanin koji gleda ovu emisiju, šta je to što mi možemo da učinimo da u ovoj zemlji bude bolje? A ne da nam je stalno neko drugi kriv i da smo mi ovde ovako zato što je neko iz Evropske unije nešto uradio ili nije uradio. Šta je to što mi možemo da uradimo da nama bude bolje? Ako svakog dana uradi nešto bolje za sebe, svima će nam biti bolje. Ali znate za tu neku svest da do promene vlasti ovde ne dolazi dok strani faktor to ne odluči? Vidite, kad je Vučić s tobom, onim Nikolićem otišao u AIDS, kad su ga preštelovali od radikala na Evropejca, oni sve to vreme, 10 godina gledaju kako brutalno ovde gazi po ljudskom dostojanstvu, kršeći sve moguće zakone. To što je nezamislivo u EU, na primjer iskopavanje litijuma ili svaki segment života, to je ovde dozvoljeno, oni njemu to gledaju kroz prste, pa zašto? Zato što im dao sve naše prirodne resurse i nemojte sumnjati da su ova trojica albanskih policajaca pušteni zato što ovde naši sudovi rade, nego zato što je to neko tako rekao. Apsolutno, Vučić njima odgovara. I mogli malo više da se potrude kad je u pitanju realna slika ovde u Srbiji koja je za njih apsolutno nezamisliva kad su njihove rođenja u pitanju i društva. Oni to dozvoljavaju, oni im odgovaraju, to mi znamo, mislim, ništa to novo nije. Dobro, puno hvala što ste bili naši gosti danas. Hvala najljepše na ovom gostovanju. Idemo u Niš sa sledećom pričom. Kada ne bude gradonačelnica Niša, bolja funkcija od televizijskog novinara joj nije ni potrebna. To je poručila sa govornice gradskog parlamenta Dragana Sotirovski. Struka na njen eventualni povratak u novinarstvo ne gleda baš blagonaklono, jer osim formalno-pravnih uslova za povratak na radioteleviziju Srbije, što gradonačelnica ispunjava, kažu potrebno je mnogo više.
U funkcionersku fotelju sa pozicije šefice dopisništva RTS-a u Nišu u zamrznuti status u javnom servisu, najpre kao načelnica Nišavskog okruga, ušla je kao nestranačka ličnost. Zatim je postala stranačka ličnost, visoki funkcioner SNS-a i gradonačelnica. Godina provedenih u novinarstvu danas se seća po potrebi. Imam to pravo da vam kažem, jeste mlada koleginica koja treba da se dobro pripremi. A održat ću vam ponovo lekciju jer ste navikli na to, pa prosto da ne bude današnja konferencija bez lekcije, koja mislim da će vam dobro doći u karijeri. Imam samo još jedno pitanje, druga je tema. Naravno, lekcije koštaju, kad ne budem gradonačelnik, ovo ćete morati da... Hvala. Lekcija za novinarku Južnih vesti, nestrpljenje umesto odgovora za novinarku N1. Za nas okretanje leđa. Gradska firma. Gradska. Leđa. Dobro, samo dozvolite da završim. Recite. Ako možete da komentarišete nakon toga. Ajde, recite kad ste tamo. Hoćete sa strankom da doći ćemo do stranke. Nakon revizije članstva, posle prošlogodišnje skupštine i izmene statuta, Dragana Sutirovski više nije član Nezavisnog udruženja novinara Srbije, potvrđuju NUNS-u. Njeno eventualno vraćanje u nekadašnju profesiju bi danas bilo upitno, ako ne skandalozno, misle naši sagovornici. Kodeks novinara Srbije i stručna literatura koja se bavi medijima je po tom pitanju potpuno jasna. Dakle, posao novinara nespojiv je sa poslom u PR i marketinškim agencijama, agencijama za lobiranje, državnim upravama i političkim partijama. Na to se nadovezuje i to da novinar mora da bude objektivan i da kroz njegov rad ne može da se oslikavaju njegovi ideološki stavi. Kod Dragane Sotirovski smo videli i ono to vrlo često i ne krije da su na prvom mestu najvažniji lični interesi, zatim interesi partije koju pripada i predsednika te partije. Nažalost, novinarstvo je veoma specifična profesija i nije to tek tako puj pike ne važi. Sad ću malo da budem novinar, pa ću malo da budem političar, pa ću ponovo da budem novinar. Njoj niko ne brani pravo, ne može da zabrani, znači zakon to ne brani, da se ona jednog dana ponovo bavi novinarstvom u privatnom sektoru, da bude u privatnoj televiziji, da osnuje svoj sopstveni medij. Ali njen povratak na njeno nekadašnje radno mesto, koje je bilo šefovsko radno mesto takođe u javnom servisu, iz mog nekog ugla, a mislim iz ugla etičkog prosto našeg SNAF-a, je potpuno neprihvatljivo. Dragani Sotirovski, postavili smo mailom i pitanje. Da li su protesti Srbija protiv nasilja, koji svaki put uz prozivke završavaju ispred njenog radnog mesta, uticali na razmišljanja o povratku novinarstvu? Pitali smo gradonačelnicu i šta ona misli, da li će stručna javnost blagonaklono gledati na njen povratak u medijski javni servis, kao i to da li je za obavljanje ovog časnog posla, osim formalno pravnih uslova, potrebno ispuniti i neke druge uslove i da li ih je ona ispunila. Na sva ova pitanja odgovore nismo dobili. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova, Niš.